Prima li telefona, Marija. Snime, snime. Evo, možete malo vamo, evo. Na kartu. Ne znači. Pa vidim. Pa sviš. Ovo je Zele, daj imaj. Zele, daj ima. Nije. Mi smo njemu najveći poklon. On je presrećan kad je s nama, tako da to... Majo, kako izgleda jedan njegov dan? Jesi ga napravo da kažem aktivirala? Dobro, i obdanište, pretpostavljam i sve... Nije još. Obdanište. Pa naš radnik, naš dan izgleda tako što ustajemo, da u 6, da u pola 7, nekad u 7. I odmah pećavci. Nema maženja u ovom krevetu, nema čekanja, odmah se kreće u akciju, odmah je igra, odmah je doručak i tako da je tako da će da jako je aktivno, što je meni jako drago. Ja sam od uvijek voljela tu, što se kaže, nemirnu djecu, pa sam tako i dobila, tako da u svakom slučaju lijepi su nam dani. Pa dobro, da je bilo nemirno djecu. Ja jako sam bila nestašna, sve me je zanimalo, nikada nisam tako sam i dan danas. Da li njega ti stiliš da raspitavaš u tom sve? Da. Pa naravno, mislim da je to jedan veliki izazov, ali mislim da sam dobro pričala djeci i nekog.
proširenje porodice. Za sada ne. Čekaj, taman sam došla sebi. Imam ja godina. Pa nije. Ja mislim da u Beogradu ništa ne treba ono kako se uveselja u pitanju. Ovdje je sve nekako organizovano. Mi imamo ovdje jako puno uvičnosti što se tiče veselja. Na zapad je to malo drugačije. Tako da sve nam je išlo. Lako i nismo trebali što se što ćeš na zapad da ti snijemo? Kumovi su naši kumovi koji su bili naši kumovi povećanje, koji su i Dejan i Dajan. Oni su zavljeni. Ali su i posti. Hoću još da se lati mikrofon na čarac, možete mi posti da se lati. Pa lati će se svi, a mislim da će dan na dan neću. Ali Milica je otiš rekla da vas često porete. Ti baš kome to čuješ uvijek. Ja inače Jeva i čak sam je nagradovala za svakog kuma. I on kako sam rekla sam neću da je zovem da pjeva, znači je da uživa pa Ma joj, prethodnih dana region je imao problema sa strujom. Ja mislim da večeras neće biti, još i ministarka tu, tako da sve pod kontrolom. Baš sam taj dan putovala i bila sam iskreno u strahu da ćemo biti menjimo granicu. Super. Da li neko možda nedostaje? Pa nedostaje moj pokojni otac, svi drugi su hvala Bogu tu i živi su i zdravi su. Prosim, eto, rano, pa Pa je skoro odlično, da li se neko više pa ide sa kalkom? Hvala ti, ja... Malo Ana, malo varam. Malo lab. Malo lag i malo varam. I malo lab, da. To. Da li se spremno ide sa kalkom? Sve spremno. Ali ovog puta zaista sve spremno i... Ali stvarno desilo ono da si spremila album pa si rekla ipak je neću, ja pa ću nešto novo i da si opet ponovila sve iz početka? Ne, nije. Radili smo, dugo smo radili na ovim pjesmama i sve je onako kako smo zamislili, ništa nije bilo dobro. Hvala Maki. Hvala. Uživajte. Ej, hvala, Maki, super. Uslužite se. Hvala ti puno. Hvala vam. I ti se lepo provedi. Hvala, sve najbolje. Također. Daj, dobro.